Želim da pozdravim uložene profesore i akademike koji predstavljaju program Srpske akademije nauke i umetnosti u Nišu, ali i ljudi koji predstavljaju privredu i da izrazim zadovoljstvo što mi kao grad potpisujemo danas jedan protokol o saradnji sa Srpskom akademijom nauke i umetnosti. Ja ću pročitati samo prvi član. Ovim protokolom se utvrđuje osnova za zajedničko delovanje njegovih potpisnika u oblastima kulture, umetnosti, obrazovanja i nauke, a u cilju afirmacije i razvoja u oblasti u gradu Pirotu. Dakle, nama je izuzetno potrebna podrška Srpske akademije nauke i umetnosti i oblasti kulture, obrazovanja, naravno i privrede. I ovim protokolom to uspostavljamo na jedan zvaničan način, a već smo nešto sarađivali oko naučne konferencije koju smo organizovali i prošle i pretprošle godine, pred kraj godine. Cilj nam je da u nekom narednom periodu organizujemo stručni skup vezan za Dragoljuba Ivanovića i Slobodana Čunića. To smo planirali već početkom ove godine, ali smo malo odložili zbog epidemije i novonastale situacije, ali to ćemo organizovati ove godine.